tako da, da mi je toliko bila bitna pomoć i rešila sam se da ga, da ga pitam, baš za savjet. Nisam verovala da će dečko da dolazi svaki dan da mi pomaže. Svaki dan, a čak i ga treba dva puta. Drage boje dođe, znači prosto ne mogu da, da verujem, ali tako. Kao pa da ja namestim. Da, da. Može ovako. Pa jebi ga, ja nemoj tako. Dobre, ako je sve u redu. Zatim... Ježi. Da vidim ja sa koje ovo strane ide. Razmontiraš ga pa ću da ubacim to prethod. Znači ozmiš, naštavljaš ga da, da počneš, ali ne moraš stavljati. To gledaš u toku. Čekaj, nemoj te no, pogledaj u aparat. Gasi ga. Stani ovdje kao malo bro što se staje. Ovako? Da. Podigni ovdje. Gasi ga sam. Je, okej, okay. Pali ga sam. Da počnem. To dobro ne može sada, da. To ne može što. Može. Gotovo, sad spavaš. Sad spavit ćeš. No.
Može. Može. Da to nije bilo.